ovo, kako kaže u Tirolu, i na brdu stoji ovo, jedan čovek i jedna žena. I kaže, i ova žena ode, pošto je bio neki grm, i ona ode kod drveta i kaže, i uzme ovako i drži pesnice dve. I kaže taj tamo u Tirolu, taj čovek, kaže ženi, kaže, šta meni ti ovo nosiš? Kaže, ja tebi nosim nešto što ti ne znaš šta je. A on kaže, pa to mogu, kaže, da pogodim. Pa kaže, možeš da probaš da pogodi.